U današnjem svetioniku pričam sa mojom koleginicom Biljanom Stepanović, urednicom, glavnom urednicom Nove ekonomije. A pričat ćemo o spisku medijskih i nevladinih organizacija, ali i DOO organizacija koje su dospele na spisak sumnjivih za pranje novca. Pričat ćemo o stranim investicijama u Srbiji, o poslovnom okruženju, o kineskim investicijama, dugu u Kini, našem privrednom rastu. Dosta tema, ali počet ćemo nečim manje poznatim, a to je vezano za Biljanin skriveni deo ličnosti. E sad ona će nam objasniti zašto su torte važne u njenom životu i time počinjemo. Biljana, da li je ovaj posao toliko gorak pa su neophodne torte ili postoji neki drugi razlog zašto su torte važne u tom životu? Pa postoji drugi razlog. Važne su zato što svi koje ja poznajem vole da jedu torte. Osim mog sina, njemu se nijedna ne sviđa, on sve zna da napravi bolje, znači njega apstrahujem. Vole ljudi, prosto ja volim da ih pravim, volim da uveselim svoje prijatelje, komšije, volim da prosto ih počastim, volim da se družim, ja sam ekstrovertna osoba. I kad to sve radim, onda volim i da ih lepo ukrasim, da se ljudi oduševe, da se mi družimo i da se malo dekontaminiramo. Ja torte i ostale stvari pravim celog života, ali sam počela da objavljujem kad je ovde u Srbiji počela baš onako potpuna ludnica, pa se nastavila korona. I onda sam nekako pokušala da ljudima skrenem pažnju da ima i nešto što sami za sebe mogu da naprave lepo. Ne mora biti torta, radite što hoćete, ali radite za sebe i za svoje bližnje nešto lepo. Uživajte, ne dajte da vas ovo ludilo pojede. To je cela moja ideja zašto ja sad to objavljujem. Dobro, ludilo je ta reč koja je bila okidač za torte i objavljenje priče o tortama, ali ja evo da probamo da zaronimo u to ludilo. Ekonomija je, naravno, kao u svakoj zemlji, jako važna i mi ovde dnevno slušamo kako smo prilično dobri u ekonomskom smislu, kako nam je prilično veliki rast, možda najveći u Evropi, kako imamo puno stranih investicija, pa sa pozicije nekog ko se bavi ekonomijom, kako sve to izgleda? Šta je od toga tačno, šta je propaganda vlasti, koja postoji, jel? A šta je ono što je realno i pozitivno u svemu tome? Pa realno u svemu, a sada je pozitivno, nije, jeste kako ljudi žive. Vi možete mene da zasipate podacima, imamo rast, mi smo najbolji u Evropi, imamo strane investitore, sve možete da mi pričate. Ali kad podvučemo crtu i kažemo kolika je prosečna plata u Srbiji, koliko ljudi u Srbiji tu prosečnu platu uopšte prima, koliko ljudi radi kao čoveka, koliko njih radi na crno, kolika je pravna sigurnost ljudi koji ovde i nešto ulažu, slika se potpuno menja. Da, mi jesmo gotovo šampion, da tako kažem, u privlačenju stranih investitora, ali je pitanje kojih investitora i po koju cenu. Ako vi njima morate da dajete subvencije da ovde dođu i besplatno zemljište i da ne plaćaju doprinose i da radnike plaćaju malo i da ti ljudi rade pod nemogućim uslovima i onda kažete privukli ste strane investitore. Pa pitanje je da li vam trebaju, pa dovedete fabriku gume u sred Vojvodine, razumete, dovedete kineske investitore koji vam na vašoj sobstvenoj zemlji ne daju čak ni da snimate šta rade, a rade to što dižu fabriku pre nego što su dobili građevinsku dozvolu. Ako vam zagađuju sredinu, onda je pitanje relativno da li ste vi u tome uspešni. S druge strane, vi nemate domaće investitore. To je naš najveći problem. Nijednu zemlju nisu razvili strani investitori, kojima svaka čast, ako su korektni i u redu, svaku zemlju, osnov razvoja zemlje su domaći investitori. To su ljudi koji sede ovde, koji će taj kapital da ostave ovde, koji nemaju kud, jer strani investitor dođe, iskoristi šta treba i sutra se pokupi i ode. To se nama događalo. Zašto nema domaćih investicija? To je glavno pitanje. Da li možda zato što ti ljudi domaći privrednici nemaju poverenja u ovu državu, nemaju poverenja u pravni sistem, nemaju poverenja da će sutra biti pravno zaštićeni, odnosno da neće biti na udaru ako nisu se upisali u pravu stranku u koju treba da se upišu, svi da pogodimo koja je to. E, to je glavno pitanje.
kolike su ovde plate. Što znači prosečna plata od 500 evra? Ona ne znači ništa ako tu platu prima samo 30% ljudi u Srbiji. Ako se ta jaz između onih sa najnižim zaradama i ovih sa velikim stalno povećava, ako ljudi ne mogu sebi da obezbede osnovne uslove za život, o čemu onda mi tačno pričamo? Tako da sve je tu relativno. Kad vi pričate propagandno, ja svaku priču umem da upakujem. A kad je raspakujete, glavno pitanje je kako žive građani te vaše zemlje. Ja mogu da se složim s tobom, ali evo, probaću da se ne slažem. Da. Pa nekako je uobičajena fraza da je ćutanje neko odobravanje, ali građani Srbije izgleda da nemaju nikakav poseban problem s ovim što si sad ti rekla. Ništa im očigledno ne smeta, niko se ni oko čega ne buni. Tako da mislim da vlast može da bude zadovoljna, ako ne onim realnim ekonomskim parametrima, a ono bar kako funkcioniše propaganda. To je tačno i ja sam to već govorila, ali moram da ponovim. Ja tvrdim da ova vlast promoviše i propagira filozofiju siromaštva. Znači, treba da budete zadovoljni kad imate para da jedete, da platite sve dažbine i da nekako proživljavate svoj život. A život tome ne služi. Život služi da se u njemu uživa. Ja to stalno ponavljam. Da li neko uživa u tome što će da putuje na daleke destinacije, da ide na more, da ima dobar stan, da ima dobar auto, da kupuje garderobu? To je kod nas postalo otprilike na licemeran način nemoralno i sumnjivo. Vas bez malo će da pitaju odakle vam pare da pravite tolike torte, mene, na primer. Znači, šta hoću da kažem? Nama se nameće filozofija budi srećan što imaš i ovo, može da bude i gore. E, to je taj problem i mi imamo taj sindrom kuvane žabe. Mi, evo, već 10. godinu, dobro je, dao nam je Vučić veću platu, dao nam je veću penziju, dao nam je 100 evra, dao nam je sad 60 evra, pa će sutra da mi da 20 evra, pa vakciniši se pa će da ti da 3000 dinara. Znači, to je do te palma čuveno 3000 za gospođu. To je do te mere uvredljivo. Sad ako mene pitaš zašto se narod ne buni, pa ne znam, mislim, jer ja sam drugi karakter, ja se stalno bunim i ne želim da mi neko moj ovaj jedan život uništava. Ali očigledno su ljudi ili ubijeni u pojam, ili uplašeni posle svega i misle ćuti dok je i ovako. Onda im se prikazuje oružje, pa mi ćemo da se naoružavamo, pa da se branimo. Pa ko nas napada? Ali stalno se držimo pod nekom tenzijom. I onda se čovek skupio i kaže ćuti dok ima ovo. Dobro je. E, ja mislim da je to u pitanju. Više puta si pomenula reč sumnjivo. Ajmo da se vratimo na priču s početka. O 57 sumnjivih organizacija, što nevladinih, što medijskih, što privrednih društava, odnosno jedno jedino, kako sam mislim te razumela. Mislim da sam to samo ja, da. Kako objašnjavaš ili šta misliš da je bio motiv da se prstom uperi u vas i da se kaže ovi su možda sumnjivi, ovi nešto peru pare, možda finansiraju terorizam. Dosta neobično sve to izgleda zaista. Koje je tvoje tumačenje svega toga? Pa ja ne bih mogla da upotrebim reč neobično. Ja ovo smatram teškom zloupotrebom i već sam to javno i rekla i napisala. Ovo delo ne zastareva tako skoro. Ja ću Željka Radovanovića, direktora Uprave za sprečavanje pranja novca, da čekam. Tokom ove vlasti njemu se sigurno ništa neće desiti, ali doći će neka druga vlast, pa ću krivično da ga gonim i da ga pitam zašto se ja nalazim na spisku osoba i medijska kuća koju vodim na spisku organizacija koje su osumnjičene, pa zbog toga i istraživane na okolnost finansiranja pranja novca i međunarodnog terorizma. Da je to apsurdno do krajnosti, govore, mislim, one notorne činjenice. Prvo, svako može da uđe na sajt Agencije za privredne registre, da vidi koliki je naš godišnji obrt i da shvati da mi ne možemo tim teroristima ni telefonski račun da platimo. To, na primer, to je tehnička stvar. Suštinska stvar, prvo, gde ću ja da nađem te teroriste? Ja nemam pojma, pošto nemamo domaći terorizam, nadam se, to je međunarodni. Ja treba da jurim Al-Kaidu.
E sad ja prvo ne znam gde da je tražim, kako ću do njih da dođem. A i da dođem do njih, ja ne znam šta oni meni za te moje pare treba da isporuče. Meni, recimo, nikakav terorizam nije potreban. Znači, to je van pameti. Ali, čemu to služi? Da se mi, što kokodačemo, ućutkamo, da se pokažemo kao primer drugima šta će da im se desi ako i oni budu kokodakali i da nam se iskomplikuje život koliko god je moguće. Jer ja kad sam za to saznala, saznala sam bukvalno dan pre nego što je objavljeno, odnosno dan pre nego što je poslato to bankama, pardon, ja sam morala da zovem muža, da kažem vidi ovako, sad će da bude to. Morala sam da zovem moju decu koja su po svetu, da kažem deco ne brinite, vaša majka ništa nepošteno nije uradila. Morala sam da zovem moju sestru. Onda sam morala mojim dobrim komšijama po placu da objašnjavam da sam ja i dalje ona što pravi torte, a nisam neka koja se tu zakamuflirala, finansira teroriste. Što to meni u životu treba? Dakle, to je tačno bilo da mi budemo šikanirani. To je zloupotreba zakona, kršenje zakona sa licemernom, krajnje licemernim obrazloženjem kad su se već međunarodne organizacije podigle i Ujedinjene nacije da pitaju našu vlast šta radite, oni su rekli to je slučajni uzorak. Nema slučajnog uzorka, zakon je jasan. Tamo gde postoji osnov sumnje za pranje novca i finansiranje terorizma, kreće se u ispitivanje. Godinu dana, evo, prolazi sada, mi nismo dobili prvo nalaze tog ispitivanja i drugo nije nam rečeno šta je bio tačno osnov sumnje da baš mi budemo izabrani. E, ja to čekam. Dok ste, s jedne strane, vi osumnjičeni za pranje novca i terorizam, pod pomoć terorizmu, pitaću te nešto što sam sasvim lično, ono, privatno saznao, da je zapravo problem i sa našom zemljom, da se ona nalazi, uslovno rečeno, na crnim listama raznih finansijskih organizacija i institucija. Navešću primer, prijateljice, banalni neki iznos para pokušala da transferuje iz Engleske u Srbiju i to je upalilo alarme u toj banci. Zato što je Srbija na nekoj listi koja te alarme u stranim bankama pali. Šta je to? Pa to govori o rejtingu naše zemlje. Nama pričaju gluposti. To govori o tome gde se naša zemlja nalazi. Pa naša zemlja se nalazila do pre, ne znam, godinu dana, godinu i po, ne sećam se, na crnoj listi FATFA. To je međunarodno telo za sprečavanje pranja novca i finansiranje terorizma. Država Srbija. Tamo sa državom Vanuatu, ne znam, sa Irakom, sa zemljama koje su u potpunom haosu, našla se Srbija. Naša vlast nije našla za shodno da nam objasni zašto se Srbija našla na toj crnoj listi, nego nam priča mi smo uspeli da Srbiju skinemo sa te liste zato što se pravi inverzija i svaki negativni događaj se nama predstavi kao pozitivan. I da, Srbija se nalazi i na tim crvenim, crnim, kakvi god listama međunarodnih finansijskih organizacija i banaka i osiguravajućih kuća i tamo i ljudi koji imaju račune i posluju sa Srbijom vrlo često imaju probleme. To govori o tome kakva smo mi zemlja i gde se nalazimo. Od svega toga, pa naš čuveni ministar Vulin ima tetku negde, čuveni Siniša Mali ima prijatelje koji mu školuju decu, nema 24 stana u Bugarskoj. Znači, svako od njih, kada bi se prava analiza uradila s čim je ušao u 2012. a šta ima sada, ali zaista, nama bi se mozak raspao. E, o tome se ne govori, nego se nekoliko nevladinih organizacija i moja medijska kuća koja je klasično društvo sa ograničenom odgovornošću, čak i to nismo, mi se, jel da, propitujemo, odnosno proveravamo da slučajno nismo finansirali teroriste. Mislim, to bi u normalnim uslovima bilo, kako da kažem, meni, ja bi dobila sigurno srčani udar da mi se to desilo u normalnoj zemlji. Ovde sam rekla, Bože, nisu normalni ljudi. Čist politički pritisak i ništa drugo. Ali ja sam ubeđena da vrlo skoro dolazi vreme kad će te stvari da se sa glave gde sada dube vrate nazad na noge, pa ćemo da znamo ko koga i zašta propituje. Sad si rekla jednu vrlo zanimljivu stvar.
stiče se utisak, ili možda ja bar imam utisak, da nema tako dobrog posla kao što je politika. Da ne postoji taj biznis gde za tu jedinicu vremena možeš da zaradiš toliko. Pa mislim, mi smo svedoci nastanka nove klase sada. Potpuno u Srbiji je potpuna zamena elita i političkih i finansijskih i nastala je neka nova klasa, neki ljudi koji ni po čemu ne bi smeli da imaju veliki novac, niti imaju znanja, niti obrazovanja, niti poslovnih veština, niti bilo čega. Velika bogatstva ovde mogu da nastanu samo sa poslovima, u poslovima sa državom. Ajmo da zaredimo ko su ljudi koji ovoliko grade po Srbiji. Beograd na vodi je posebna priča, ja isto verujem da će to jednom ozbiljno da se istraži, to je potpuno ono istorijska crna rupa, ali ne moramo da idemo toliko daleko. Ajmo na Zlatibor, ajmo na Kopaonik, ajmo po Beogradu, ajmo sad u Novi Sad. Ko su ljudi koji toliko zidaju? Gde su oni taj novac zaradili? Ko su oni koji to kupuju? Gde su oni taj novac zaradili? Ja ne mogu da govorim jer nemam podatke, pa ne mogu da kažem taj, taj i taj. Ali gledam oko sebe, prosto taj novac toliki ne može nastati za tako kratko vreme nekim fantastičnim radom. Šta vi prodajete da biste toliko zaradili? Koja to legalna roba u Srbiji može da odbaci toliki profit za tako kratko vreme? Gde je to? Neka mi se kaže koji je to tačno proizvod i koja je to poslovna filozofija da napišu knjigu, da dobiju Nobelovu nagradu za ekonomiju. Koji je to posao koji može za nekoliko godina da od vas napravi bogataša ako nije na račun države i politike i rada sa državom? Vrlo je veliko prisustvo Kineza, odnosno Kine, da kažem preciznije. Od uzimanja velikih propalih preduzeća iz onog vremena, pa do vakcine. S druge strane, celu tu priču prati i u stvari saznanje koje više znaju ljudi koji su u struci nego šira javnost, da u stvari sve to podrazumeva da naš dug prema Kini raste. Kakva je poslovna priča Srbija i Kina? Pa pre svega tu treba razlikovati dve stvari. Vlast ovde govori stalno o kineske investicije. Postoje investicije, a postoje i krediti. To su dve različite stvari. Jedno je kad vi date Kini da investira svoj novac u autoput i onda ima koncesiju, paga, izrabljuje ili već šta se dogovorite. Drugo je kad vi od Kine uzmete kredit. Vi ste se kreditno zadužili. To su dve različite stvari. Istina je da kod nas rastu i kineske investicije naglo poslednjih godina, ali istina je i da raste dug prema Kini naglo poslednjih godina. Mi smo imali jedan jako dobar tekst, napisao ga je profesor Goran Radosavljević u prošlom broju, i on je izračunao da 4% ukupnog javnog duga Srbije sada trenutno otpada na Kinu, a ako se budu realizovali svi projekti sa Kinom koji su već budžetom planirani, taj dug, učešće Kine, duga prema Kini u ukupnom javnom dugu će sa 4% da poraste na 15%. Znači, mi se ubrzano zadužujemo prema Kini. Zašto je to problematično? Iz više razloga. Prvo, vi kad treba da uzmete kredit od, ne znam, Evropske investicione banke, BRD-a, tako neke zapadne međunarodne organizacije, tu postoje velike procedure, pa onda morate da polažete račun o trošenju novca, pa tako imate razne njihove procedure. Međutim, sa Kinom su direktni dogovori, nema više ni tendera nego međudržavni sporazumi, što znači da mi ne znamo tačno koji su to uslovi, da li su to najpovoljniji uslovi, koliko će to na kraju nas da košta, imate one famozne naknadne radove, oni imaju kraći rok nego ovi drugi krediti. Sve u svemu, ništa nije, što rekli stara srpska reč, transparentno. Ništa nije jasno šta se tu dešava i zbog toga tu postoji velika sumnja za koruptivne radnje, jer tu su veliki kapitalni infrastrukturni projekti gde su ogromne sume i gde je 10, 20, 50 miliona, pa i 100
Nema veze, sad je bilo 3 milijarde, sad je 3 milijarde i 650, nema veze. Nema ni javnosti koja može da kaže čekaj, da postavi pitanje. Koliko je ovde kilometara autoputa, mosta, koliko je u uporedivim zemljama? Ono što je to naše istraživanje još pokazalo jeste da se Kinezi uvek ponašaju onako kako im zemlja domaćin dozvoli. Kad su oni, na primjer, krajem 90-ih krenuli da ulažu ozbiljno u afričke zemlje, onda su pojedine afričke zemlje gladne kapitala dozvoljavale sve i oni su devastirali i životnu sredinu i sve. Neke druge zemlje su se takođe afričke pobunile, zapretile međunarodnim sudovima i Kinezi su se sa njima sporazumeli da se to ne dešava i poštovali propise. Kina kada ulaže u uređenim zapadnim zemljama, poštuje sve standarde date zemlje jer zna da mora. Ovde ne mora. Ovde vi doživite da čovek snima na javnoj površini i televizija domaća i ometana je. Znači, to nije normalno. Nema kontrole zagađenja, nema kontrole poštovanja bilo kakvih propisa o zaštiti životne sredine. E, to su stvari protiv kojih se ja zaista stalno borim i govorim, ne mogu se boriti, mogu da govorim, i to je ta opasnost koju vidim. Dakle, jedno je devastiranje životne sredine, drugo je enormno zaduženje koje će generacije da vraćaju i treće je pitanje cene sve toga i šta ćemo mi posle morati da uradimo da to što smo se sada zadužili vratimo, da ne dođemo u situaciju Crne Gore, da dođe Kina i da kaže ok, nemate da vratite, onda je ovo naše, što je legitimno pravo, jel? E, to je moj problem sa kineskim investicijama. Ali ima i nekih drugih investicija. Ima. Imamo i turske, i arapske, i zapadne. Mislim, dobrodošle su investicije. Ja apsolutno nemam ništa protiv. Tamo vam posla da nema investicija. Ali u uređenoj pravnoj državi u kojoj vlada pravni sistem, zna se kako se ulaže, koja se pravila poštuju, koji se zakoni poštuju, pod kojim uslovima, postoje međunarodni tenderi, postoje više ponuda, pa se izabere najpovoljnija, postoji neko polaganje računa. Kod nas se ova vlast ponaša kao da je državna kasa njihova lična kasa i kao da nikome za to ne treba da polažu račune kao što i ne polažu. Pa dobro, dosta je gorko sve to što si ispričala, da se vratim opet na torte. Pa mislim da. To može da se popravi malo tortama. Tortama ne može, može da se popravi jedino promenom sistema, to znači promenom vlasti. I ovo nije pitanje političkih stranaka, ja sada nisam za naprednjake, a ja sam za druge. Ne, mi smo svedoci devastiranja naše zemlje, prvo od moralnog nivoa, pravnog nivoa do materijalnog nivoa. Uvodi se u javni opticaj, uvode se reči koje se nikada nisu koristile, obezvređuje se znanje, obrazovanje, dolaze na položaje ljudi koji apsolutno po svojim i mentalnim, a da ne kažem obrazovnim kapacitetima, tu ne pripadaju. Sve je dozvoljeno samo ako ste član vladajuće stranke. To duboko devastira ovu zemlju, naša omladina odlazi, sve što ima više sposobno da ode, to odlazi i mi ćemo se jednog dana, bojim se, ako se ovo hitno ne promeni, naći u situaciji da nećemo moći da se kao nacija regenerišemo. E, toga se ja bojim i protiv toga se borim, a sad da li su torte, da li je nešto drugo, šta je tu glavna poenta? Da bismo se borili, moramo da sačuvamo mentalno zdravlje. Ne smemo da upadnemo u defetizam, ne smemo da upadnemo u beznadežnost, ne smemo da nasedamo na one fazone svi su isti, ne, nisu svi isti. I ne smemo da upadnemo u apatiju, ma ne vredi da se borim, ne mogu ništa da uradim. Pa ja jedna ne mogu, ti jedan ne možeš. Ali ako se više ljudi jednog dana probudi i kaže ja neću da živim u ovakvoj zemlji, ovaj jedan život imam, hoću da živim kao čovek i hoću da se pobunim jer uskoro neću imati šta da izgubim. E, u tom slučaju može da se nešto uradi. Za to nam je potrebno mentalno zdravlje. Ništa drugo. Moramo sačuvati zdrav razum i da onda kažemo sebi čekaj, jel hoću ja da živim ovako? Neću.
Jel treba ja nešto da uradim ili da čekam da neko za mene uradi? Neće niko, moram ja. Okej, šta da uradim? Pa za početak, usprotivi se, mislim, bori se za sebe. To je cela moja poenta. Bila je ovo Biljana Stepanović u Svetioniku i mislim da je mnoge stvari osvetila.